Prodavnica pogrebne opreme u Svetosavskoj ulici broj 25 radit će 31. decembra i 6. januara od 7 do 18 časova, a 1., 2., 3. i 7. januara od 8 do 16 časova. Sve informacije građani mogu dobiti putem telefona 066 866 0300 i 023 561 473, a po isteku radnog vremena građani mogu da se jave na dežurni telefon broj 066 866 0300 koji je dostupan non-stop. Sahrane će se obavljati 1. i 3. januara 2022. godine, dok se 7. januara sahrane neće obavljati. Cvećara Orhideja, koja se nalazi na centralnom groblju, radit će 31. decembra, 2., 3. i 6. januara od 8 do 15 časova, a 1. i 7. januara cvećara neće raditi. Broj telefona cvećare je 064-811-6898. Cvećara Jasmin, koja se nalazi u Svetosavskoj ulici broj 2, 31. decembra radit će od 7 do 16 časova, 6. januara od 8 do 16 časova, a 1., 2., 3. i 7. januara cvećara neće raditi. Broj telefona cvećare je 023-536-772. 3. januara kao i 7. januara 2022. godine komunalni otpad se neće iznositi iz individualnog tipa stanovanja u gradu kao ni iz naseljenih mesta koje su u programu taj dan. Tokom praznika radit će dežurne ekipe na terenu. Čistači će raditi non-stop i za vreme praznika, a zimska služba će raditi po potrebi. Zoohigijenska služba za vreme praznika 1., 2., 3. i 7. januara 2022. godine biće dežurna u periodu od 8 do 16 časova. Kontakt telefon je 064-811-6878. 1. januara, 3. januara kao i 7. januara 2022. godine rasadnik neće raditi. Deponija će raditi po ustaljenom radnom vremenu.